Pozdrav se, Kiraši. Ovo je novi serijal, kao što ste mogli da pročitate iz naslova, Moj novi PC. Ukratko, ovo je serijal u kome ću svaku komponentu koju budem ugradio u novi PC ponaosob da prikažem. Kod nekih ću se zadržati manje, kod nekih više jer smo ih već testirali, ali suština je da objasnim zašto baš ta komponenta. Pa da ne trpimo mnogo, krenim od grafičke karte. Grafička karta koju sam izabrao je Aorus GeForce RTX 3070 Ti Master 8G, pa bih iskoristio ovu priliku se zahvalim kompanijama Gigabyte i Nvidia koje su mi / nam omogućile ovu zver. A jeste zver ako mene pitate, jer ova grafička karta ima, opet ako mene pitate, predimenzionisano hlađenje. Neverovatno. Posle kažu da ne možeš zaljubiš u debelu devojku. Mislim, debela grafička karta, pa kao debela devojka. Ok, hejter, idemo dalje. Zašto je meni to bitno? Pošto sklapa računar koji je zasnovan na Cooler Master NR200P kućištu, dakle, mini ITX build, a želim da imam tih računara. Hlađenje grafičke karte mora da bude vrhunsko. Ova iteracija GeForce RTX 3070 Ti čipa ima izuzetno hlađenje. Prilikom Furmark i OCC testa koje sam pustio uporedno sa idejom da opteretim i sam GPU i video memoriju, grafička karta radila u overclock modu BIOS-a, a postoji i Silent mod. Mene je naravno zanimalo kako se ponaša u najgoroj mogućoj situaciji. Sobna temperatura iznosila 28 stepeni, a grafička karta je generisala buku od oko 25 decibela, a boja zvuka motora ventilatora nije bila iritantna. Temperatura GPU-a nije prelazila 67 stepeni Celzijusa, hotspot temperatura nije prelazila 78, a temperatura memorije nije prelazila 76. Što je sjajan rezultat za skoro 300 W koliko je vukla cela grafička karta u tom momentu. Pritom, ne treba zanemariti da je sam GPU radio sve vreme na preko 2000 MHz, što je sjajno. 3070 Ti je nekih 10% brži od 3070 čipa, a meni njegove performanse savršeno odgovaraju. E sad, šta je suština? Suština je da sa ovim hlađenjem mogu da smanjim ventilatore, da smanjim klokove grafične karte, da praktično dobijem 3070 Ti sa razlikom u bržoj memoriji i sa tom razlikom što ću definitivno imati jako tihu grafičku kartu prilikom loada, što je meni izuzetno bitno. Ali sve to ćemo raditi u finalnom buildu. Postoje tri ventilatora, dva od 115 i jedan od 110 mm koji se okreću u suprotnim pravcima kako ne bi došlo do vazdušnih turbulencija. A ventilator najbliži displeju, da, ova grafička karta ima i displej, je zadužen za njegovo hlađenje. Displej pruža gomilu informacija koje su jednostavno rečeno zanimljive entuzijastima, a kontrolu svega i sam setup displeja se radi putem Aorus Engine aplikacije. Postoje tri predefinisana entuzijast profila koji prikazuju sve bitne parametre računara, odnosno grafičke karte. GPU temperaturu, zauzeće, brzinu čipa i ventilatora, kao i koliko je video rama zauzeto, te FPS i slično. Pored toga, moguće je importovati neku vašu sliku ili GIF, ali to ću sačuvati za finalni build. Također, možete napisati neki custom tekst, u mom slučaju to je X for life, jer ništa drugo i nije opcija. X for life. A nosim SS mod smajicu. Kakva izdaja? IZDAJA! Pored svega navedenog, tu je i sada standardna kontrola RGB osvjetljenja, koja je kod ove grafičke karte izvedena u tri zone. Ono što mi je također bilo bitno da grafička karta ima više od dva HDMI konektora, a ovo krme, ih ima čak tri, kao i tri display porta. Zašto mi je to bitno? Standardno povezujem svoj računar na bar dva monitora, ali ovaj će imati jedan custom display, pritom, kada neki monitor dođe na test, bilo bi lepo da ne moram da isključujem svoje. O custom display koji sam upravo spomenuo, pričamo o delu kada dođemo do kućišta, odnosno, kada dođemo do tog dela, da. Kao što rekao, kada pričamo o performansama GeForce RTX 3070 Ti čipa, on je brži za nekih 10% od RTX 3070 čipa, čiju recenziju pronađite u opisu ovog videa. Što je za mene lično prava mera, jer planiram da se igram u 1440p rezoluciji, tako da mi neće nedostajati performanse RTX 3080 grafičke karte ili 3090 grafičke karte. A po najviše mi neće nedostajati zbog NVIDIA-ne DLSS tehnologije. Da elaboriram, ako ste kojim slučajem propustili video, FPS i herci život znače, evo prilike da ga pogledate, pronađite ga u opisu. Dakle, veliki broj sličica u sekundi, odnosno
Broj osvežavanja monitora itekako su bitni za gaming. Po meni je jedna od najbitnijih stavki i uvijek ću pre da žrtvujem prikaz u odnosu na to. Naravno, volim i kada sve dobro izgleda. E sad, šta je problematika da biste razumeli kako funkcioniše DLSS tehnologija? Suština je, što više piksela imate, više bacate na grafičku kartu, odnosno treba vam jača grafička karta, jer sve te piksele mora da isprocesira. Što je manja rezolucija, odnosno što ima manje piksela, sasvim logično, veći je FPS, odnosno veći je broj stičica po sekundi. Ukratko, DLSS je tehnologija koja koristi benefite RTX grafičke karti sa idejom da renderuje piksele te neke igre u manjoj rezoluciji od nativne koju ste podesili, ali da sa naprednim algoritmom i veštačkom inteligencijom radi upscale, a sve to izgleda zaista dobro. Najiskrenije, probao sam Doom Eternal i još par igara i ja ne vidim razliku, pogotovo ne kada je uključen DLSS quality mod, a nije da mi nedostaje iskustva i tehničkog znanja, dakle, baš sam power user. Da budem skroz iskren, vidim razliku u prikazu, ali tek kada sam 100% skoncentrišen na to da je vidim. I to samo isključivo u balance i performance DLSS modovima, međutim, čak i kada sam sliku bacio na 55 inča i 4K televizor i uključio quality mod, nisam video razliku osim ako ne priđem TV-u na 20 cm. Što je samo po sebi glup scenarij korišćenja, mislim, ko tu sam ovoliko TV-a, nema nikakvog smisla. Suština je da se u quality modu zaista ne vidi razlika i ako imate neku RTX grafičku kartu, pogotovo 3000 serije, probajte i bit će vam jasno o čemu tačno pričam. Sa druge strane, broj sličica u sekundi ćeš itekako da osjetiš, dakle to je nešto što se itekako osjeti, pa hajde da vidimo rezultat. Dakle, suština je da sam našao sweet spot grafičku kartu za high FPS igranje u 1440p i 60+ FPS za igranje u 4K. Već ranije smo pričali dosta o Nvidia Reflex tehnologiji, pa i te videomaterijale također pogledajte, da se sad ne ponavljam. U opisu imate link. Konkretno, benefite te tehnologije ja kao korisnik neću osjetiti, jer jednostavno nisam takav tip gamera, to jest ja sam klasičan strong casual igrač, kod igara koji igram naravno, ne kod svih, ali mislim da je potrebno da znate da i ta tehnologija postoji. Linkovi čitajte, gledajte. Međutim, ono što ću itekako osjetiti u praksi sa svojim novim računarom i svojom novom grafičnom kartom su produkcijske performanse i korišćenje velikog broja CUDA jezgara prilikom renderinga, jer procesori sve manje i manje imaju ulogu, odnosno procesori su više nego dovoljno brzi. Što imaš jaču grafičnu kartu, to ćeš u tom nekom renderingu, recimo u Premieru izlaznom, da imaš bolje performanse, ili što ti je jača grafična karta kada recimo u DaVinci Resolve-u pomeraš i prolaziš kroz video materijal, neće doći do seckanja, jer to grafička karta sve u real time obrađuje. E sad, jedan od razloga što sklapam novi računar je to što ću u zimskoj sezoni ove godine, nadam se, početi da streamujem, to mi je neka ideja, a naravno, svi koji ste iole u priči oko gaminga ste bar jednom čuli za OBS. X ekipa svakodnevno koristi OBS za snimanje sadržaja s ekrana, a ako se koristi Nvidia encoder, to jest snimanje prebacimo na grafičku kartu, dobit ćete odličan kvalitet snimka, a pritom će to snimanje najmanje da vam zakoči računar i obori FPS u igri. Jedna od stvari koje ću obilato koristiti u svojim streamovima je Nvidia Broadcast aplikacija. Pa hajde malo pričamo o tome. Ok, sekiraši, Nvidia Broadcast aplikacija. Ovo ću obilato koristiti za streamove sa svojom novom grafičnom kartom. Svakako ako imate RTX grafičnu kartu, probajte, nebitno je koje snage. To radi jako, jako dobro, već sam se dosta igrao s ovom aplikacijom, pa hajde da vam demonstriram sve u čemu je kvaka. Dakle, idemo prvo na kameru, pošto mi je mega nered u studiju i ja ne želim da vi vidite taj nered. Background blur uključen, idemo na palimo i možemo da podešavamo koliko želimo da zablurujemo da vi ne vidite, to jest ja se kažem da vidite u sred, da ne vidite nered. Imamo još par efekata ovde, recimo background replacement. I recimo mogu da zamenim, stavim neku sliku, recimo stavit ćemo ovu sliku i zamenio sam pozadinu. Background removal, jako dobra stvar, ali to ću se vratiti na kraju. Video noise removal, isto jako dobra stvar ukoliko vam kamera nije dovoljno dobra i namerno nisam htio stavim neki DLSR koristim u web kameru. Ali auto frame je jako zanimljiv. Dakle, praktično birate koliko ćete da uzumirate
I recimo stavit ćemo na maksimum i gle sad ovo. Znači, ne može ovo. Pomeraš se po sobi i kamera te prati. E sad, zamisli staviš neki DSLR preko Elgato Cam linka, na primjer, ili neke AverMedia kartice. I staviš 4K, output je 1080p i bukvalno imaš svoju režiju. Idemo dole. Da, totalno prati. Nevjerovatno dobro, uđeno, ovo su bukvalno pokidali. Idemo sada na mikrofon, vratit ćemo se na kraju na background removal, to čuvamo za kraj. S tim sam najviše bio, pa to mi se najviše svidilo. Mikrofon. Dodamo efekat, izaberemo koji ćemo mikrofon da imamo. Ono što je bitno da se razume da u OBS-u praktično birate Nvidia Broadcast i sve što uradite ovdje u aplikaciji, to će se odnositi na to što u samom OBS-u. Dakle, ovdje se radi kontrola. Tamo samo izaberete izvor. Add effect, noise removal, jako zanimljiva stvar. I sad ćemo snimimo jedan audio da biste skapirali. Bušenje, ventilator, vidiš. I to sad ide ovdje. I ja palim rekord i pričam kao što bi normalno pričao i naravno sve vreme čujete i mene i ventilator i to jako, jako smara. Međutim, šta će se desiti kada isključimo snimanje i pustimo noise removal, koji naravno aktivno radi kada je sve vreme uključeno. Ok, hajde sada preslušamo ovo. Palim rekord i pričam kao što bi normalno pričao i naravno sve vreme čujete i mene i ventilator i to jako, jako smara. Međutim, šta će se desiti kada isključimo snimanje i pustimo noise removal, koji naravno aktivno radi kada je sreme uključeno. Jednostavno rečeno, s ovim su bukvalno pokidali. E sada, drugi efekt koji bismo dodali je room echo removal, odnosno bukvalno će echo sobe da vam ugasi. Ja to ne mogu da ispitam nigde, iz jednostavnog razloga što su nam sve sobe, odnosno prostorije kojima snimamo, dobro tretirane, ali verujem da ovo radi, svakako možda sačuvamo ovu opciju i za neka naredna testiranja. E sada, nekom vašem sagovorniku se čuje ventilator. Nema problema, vi ćete to čuti i ovdje. Idete na Add Effect i iste te efekte imate i za zvučnike, odnosno za taj zvuk koji dolazi ka vama, što je samo po sebi sjajno. Ok, hajde sada probamo pod kamera modu, kao što sam obećao, Background Removal. U kratkim crtama, kada kliknemo na Background Removal, šta se desi? Desi se ovo. I onda idemo na drugu scenu, gdje ja praktično u frame-u mogu sebe da podesim koliko želim da budem vidljiv. I ako recimo sada odradimo priču ovako, bukvalno mogu da pričam o desktopu, da sebe stavim recimo ovdje i da pričam recimo o novom Windowsu 11, da prikazujem nešto i da pustim neku igru. Hajde vidimo kako to izgleda u igri. Ok ljudi, evo nas u igri, Resident Evil. U principu nije bitno koja igra, ali... ovaj moment je nevjerovatan. Znači, nemam zeleno platno, nemam green screen i izgleda dobro. Ok, istini za volju, ima malo tog igranja ovdje i slično, po neki put se malo negdje izgubi, ali najiskrenije, s obzirom da je ovaj softver u beta fazi, kapiram da će ovo biti sve bolje i bolje i da neće biti greške s ovima u budućnosti i da stvarno ćemo u jednom momentu zaboraviti na zeleno platno. Svakako više nego upotrebljivo i verujem da će biti mnogo bolje kada budem stavio DSLR kameru. Eto, ovo je bio mali preview, idemo sada ka meni, Duletu dalje. Hvala Dule. Oki Sekiraši, ovo je bilo predstavljanje moje nove grafičke karte, odnosno grafičke karte koje planiram da ugradim u svoj glavni PC. U narednih 10 dana idem na poslovni put / mini odmor, pa ću možda tamo snimiti neki vlog, naravno naštancovali smo dosta video materijala dok me nema, ali suština je da se radujem i nastavljamo serijal Moj novi PC čim se vratim. Ostanite oštri i mi se uskoro vidimo nakon ovog klipa recenzije ili šta god to bilo. Ćao se!